Šta glavu u saobraćaju čuva? Ispravno vozilo, svakako. Trezna glava, bez svake sumnje. Ipak na prvo mesto stavljamo, mislimo sasvim opravdano, opreznost i svest da čuvajući sebe čuvamo i druge. U proteklih 7 dana na teritoriji Srema dogodilo se zvanični podatak najmanje 23 saobraćajne nezgode. Kažemo najmanje jer verujemo da taj podatak i nije sasvim pouzdan, iako je zvaničan jer on sadrži samo one nezgode koje su prijavljene policiji i na koje su policijski službenici izašli i izvršili uviđaj. Ima svakako i onih gde nije bilo neke posebne štete i gde su se učesnici u tim saobraćajnim incidentima dogovorili. Dakle, 3 i nešto jače dnevno. Pri tome, kažu izveštaji koje dobijamo od Mitrovačke policijske uprave, najviše je nezgoda sa materijalnom štetom i lakšim telesnim povredama, ali nažalost ima i onih koji imaju mnogo drastičnije i teže posledice. Mladost, neopreznost, alkohol najviše danka uzimaju dane vikenda, pa je tako od prošlog petka do ponedeljka registrovano čak 15 saobraćajnih nezgoda. Novi vikend je pred nama, pa nikakva upozorenja nisu suvišna. Naprotiv. Sudeći po policijskim izveštajima iz prošle nedelje, također su, pored dana vikenda, kritični i utorak i sreda, jer je u tim danima bilo po 3 saobraćajno-incidentne situacije. U ove dane, uz materijalnu štetu, beležimo i 3 osobe sa lakim telesnim povredama. O stresu, strahu i toj vrsti posledica da ne govorimo. U isto vreme, saobraćajna policija redovno na sremskim putevima kontroliše brzinu saobraćaja radarima. Čini to vrlo prilježno, često sa po 2 radarska uređaja i pre i posle podne, no i bez toga uslova za jurnjavu i neopreznu vožnju nema, jer su nam drumovi u dobrom delu, kao iz vremena Marka Kraljevića, neposredno posle njegovog oranja. Ipak, valjda je to u našoj naravi, žurba, preterano samopouzdanje i poverenje u svoje vozačke sposobnosti i slično uzimaju danak. Samo da ostane u najvećem delu sa materijalnom štetom i lakim telesnim povredama.